Idemo za Rumuniju, ljudi. Jedan dan takvog putovanja košta 35 eura. A šta mislite da mi kresnemo malo Yamahu? Snimamo se za YouTube, ne znaš. I mislim da smo na dobrom putu jer imamo stvarno, što se mene tiče, jednu iskrenu priču. Znaš koja ste mi sreće, brad? Nije u pitanju novac, u pitanju je entuzijazam. Lagani smo danas jer idemo za Rumuniju, ljudi. Dugo očekivanu i dugo odlaganu Rumuniju. Kombi smo iskontrolisali pre neki dan i vrsni mehaničar iz McLarenovog boksa Aleksandar Veliki mi je savjetovao da dolije malo motornog ulja. Pa u motor naravno, ne u antifriz, ljudi. Tako da ćemo to sad da završimo jer ovdje u garaži imam motorno ulje. Kiki je sa mnom, konačno. Kiki, ajde. Ne movi mi se tu mnogo. Konačno je Kiki sa mnom, Kid je u selu. Kiki se okucila, poklonili smo štence. 4 komada je bilo, 2 mužjaka, 2 ženjke. Jako je to naporno, jako je velika obaveza, ali sam teo zbog nje da je parim drugi put. Fičko je tu, ulje mi treba, ja mislim 2000 mobil 1040, to je to. Kiki, ne idemo fićom nigde, ajde napolje čovječe, izađi, ajde. Ali misli da idemo kolima negde. Idemo kombijem, našom kućom na točkovima, idemo za Rumuniju. Mislio sam da idem na Golubac pa da uđem tamo na granični prelaz, da idem ka Temišvaru, međutim, drugar je skoro bio u Rumuniji sa ženom, bili su u Sibiju, bili su Bran, Drakulin dvorac, obilazili su 2000 km su prešli i on mi je jako dao velike informacije, mislim značajne informacije u vezi Rumunije, gdje da idem, gdje da se vratim, tako da vidjet ćemo. Idemo bez nekog određenog plana, cilj imamo. Biće iznenađenje i za mene i za vas, zato što ja u Rumuniji nikad nisam bio, ne znam tamo kako ću se snaći. Snaći ćemo se kao i svuda. Mislim da nemam problema s tim, ali prvo gdje idemo je Zaječar, tamo noćimo, gledamo basket večeras jer evropsko prvenstvo je u toku i izvinite što kasne videi, prosto nemam vremena da sve editujem, uploadujem na vreme, u realnom vremenu, ali vam puno hvala svima koji pratite, koji gledate videe, koji ne pratite, a gledate videe jer imate verovatno određen razlog za to, tako da lupite svi dole subscribe i šerujte ovaj materijal, ovaj sadržaj da vidi što više ljudi, značilo bi nam to. Kombi spreman. Šta je samo problem? Mali problem je jer imam lufta u letvi upravljača. Coa Aleksandar Veliki, vrsni mehaničar u McLarenovom boksu, je rekao da mogu da pređem još milionče sa takvim navodno problemom, bezazlen je problem. I ja polako vozim, pravim pauzu na 200 km, tako da ne verujem da će biti to problem sa glavom upravljača. Malo u mestu lupa, ali nije strašno. Tako da uz Božju pomoć srećno nam bilo, pa se vidimo u daljem putu, a možda i večeras u Zaječaru. Ajde, čao! Znači, mobil 2000, 1040, polusintetika. Trebalo bi da je to to. Imam još jednu kanticu, mora da proverim ovdje. Kiki, dođi. A ne, ovo je 3000. Ja mislim da sam ovo 540, mislim da je to nekada išlo u mog Megana koji sam ja poklonio mojoj mami. A ovo je Yama Loop za Yamahicu. A šta mislite da mi kresnemo malo Yamahu, nismo je palili, pa ja mislim, ljudi moji, od prošle godine. Ajde vidimo da će da upali, ljudi. Kiki, nećemo u auto, skloni se, čoče, smetaš mi tu. Vidite, očevi mi bili ovdje, čoče, ja ih tražim. Oni bili u Yamahi, moglo je ladno neko da se posluži ovim motorom, ajde. Ima šta će da bude. Zalepilo. Akumulator, ljudi. Ništa. Ne diramo ovo, ljudi. Ne diramo Yamahu zato što akumulator je slab, a kupio sam nov početkom godine sa idejom da je vozim, međutim teško. Neću, nemam vremena, nemam ni neku želju, ni nagon, ni potrebu, tako da Yamaha je tu. Ćao, brate. Kako se upali Webasto, ljudi? Upali mi se Webasto, brate, zašto? Evo, isključio sam ga. Vidim nešto zuji u motoru, ono Webasto, čoveče. Kako sam ja to kliknuo Webasto, nije mi jasno.
Idemo malo da operemo, da osvežimo auto prije puta i sad ćemo posle po tradiciji na Shell. Ljudi, nemam pojma šta sam poneo, da li sam sve poneo, prosto mi je uobičajeno sad kad idem na putovanje kao da idem, ne znam, do grada. Tako da, i ono što bitno mi je da sam poneo pasoše, kikijevi moji, da sam poneo keš, uplatit ću sutra mailom osiguranje i to je praktično to. Stvarno mislim, ono, brzo sam se spakovao, većinu stvari imam u kombiju. Evo smo tu u perionici, sad ćemo malo da ga isperemo, pa idemo na Shellovu pumpu, ajde vidimo se tokom puta. Lagano smo ga osvežili, spustimo malo prozore, idemo do Shella. Evo ga Shell ovdje. Tačno zeleno me hvata, tačno. Kako se skreće u trećoj, nije baš pametno, ali dobro. Evo, javljaju mi se drugari. Ćao, šta radite? Snimamo se za YouTube, znaš. Znaš koja ste mi sreće, brate, stalno kad idem na putovanje svačim kod vas, po tradiciji, brate, če idemo da snimam. Ali tebe ne snimam, da znaš. Sipe mi 5.000 da može. Jednom sam išao, nešto što nije, da li je bilo gorivo, točenje, nešto se nije radilo. I ja rekao, paranoju, upadam, brate, ja ću sad na pumpu. Da, ti ću sad na pumpu. Bilo dobro, Makedonija i Grčka, top, idem za Rumuniju sad. Idem prvo do Zaječara, tamo ću da noći, gledam basket večeras i posle za Rumuniju. Basket je evropsko, da, Srbija igra večeras. Zbog neća i to, pa ću kad uđem u Rumuniju da uzmem karticu tamo. Jer imaš odgovor? 12, brate, ma ne, nego svako posao od 12. A sad si krenuo, ja... 12, sad neće euro 20. Da. Odo da platim unutra. Evo, mislim da smo u cinematic modu i mislim da snimamo. Mislim da će da bude okej, da ću da budem u fokusu. Prosto želim sad na početku da vam se opet svima zahvalim i da vas sve pozdravim. Sve vas koji gledate videe, stvarno jako mi je drago zbog toga da mi na ovoj platformi rastemo. Moja je želja i ne samo obaveza da vam se zahvalim na svemu i da mi je drago što pišete komentare, što lajkujete videe, što gledate ovaj sadržaj i mislim da smo na dobrom putu jer imamo stvarno, što se mene tiče, jednu iskrenu priču. Pokušat ću da budem krajnje ozbiljan, da se ne šalim puno kao što znam. Stvarno puno vam hvala svima. Znam da me gledaju ljudi iz Hrvatske, Slovenije, Bosne i cijelog našeg regiona, Crne Gore, Makedonije, naravno i Srbije. Puno mi je drago zbog toga i ne mogu da kažem da mi je to bio cilj, ali to je bila jedna moja velika želja da sa prostora bivše Jugoslavije na neki način ujedinimo interesovanja, svest. Stvarno mi je puno srce zbog toga. Idemo za Rumuniju, idemo ka Transfaragašanu, idemo ka Drakulinom dvorcu. To je jedna moja želja odavno. Nadam se da ćemo stići do tamo, da vam sve prikažem, da vam lepo snimim i želim da na startu ovako budem transparentan i kao što sam u prethodnim videima već napomenuo da je ovo nisko budžetno putovanje, iako mnogima deluje da zato treba puno novca, međutim istina je drugačija. Za ove stvari koje ja radim kada putujem stvarno ne treba puno novca, bar meni iz moje perspektive, na osnovu mojih potreba za najosnovnije stvari. Jedan dan takvog putovanja uzet ćemo prosek, košta 35 eura. Da se uzmu u obzir svi troškovi putarine, osiguranja, goriva, snabdevanje u marketima, pa čak i posete u nekim restoranima, na ručku ili kafi i tako dalje. Dan je oko 35 eura, ljudi, negde je 40 u nekim zemljama, negde je 30 u zavisnosti od cena, u zavisnosti od mojih potreba, tako da stvarno ne treba puno novca. Pod uslovom da se ne dese neke vanredne stvari nepredvidive. Svi znamo koje su to, nadam se da neće, ali smo spremni i na to. Ja na ovako putovanja nosim dovoljno novca da nemam nikakvih problema, pritisaka i stresa da rešim problem ako ga imam. To je način mog razmišljenja i gledanja na sve ove stvari. Biću transparentan, pričat ću kroz videe koliko para trošim, na šta trošim i dole u uglu ću vam stavljati troškove u tom danu. Pričat ću sve u evrima jer tako je mnogo lakše
jer znam da je dosta vas, kao što sam pomenuo, Hrvatska, Slovenija, Bosna, Crna Gora, Makedonija i uglavnom je valuta euro. Čak i kod nas u Srbiji nekako sve preračunavamo u evrima. Da bi bilo lakše, pričat ću troškovo u evrima. Ja sam sada krenuo na Shellu, po tradiciji sam uzeo, mislim da je bilo manje od 30 litara goriva, verovatno ću pred izlaz, pre ulaska u Rumuniju da uzmem još goriva u Srbiji. U Rumuniji inače jeftinije gorivo za 30 dinara, to je nekih 20-25 centi po litru dizela, to mi je ovaj drugar sa kojim sam se čuo, koji je bio u Rumuniji, nagovestio da je gorivo jeftinije i dobro je gorivo, tako da ćemo uzimati u Rumuniji gorivo, sve ćemo to snimati, cene i tako dalje. To je nekih 42 eura, ljudi, uzeo sam manje od 30 litra, 5000 dinara kod nas u našoj valuti, to je oko 42 eura, da putarina ću vam posle pričati kad se isključimo na koje mesto se budemo isključivali. Blizu smo Batočine, to je mesto kod Kragujevca kroz koje prolazi autoput Beograd-Niš. Mi se isključujemo tu, idemo za Zaječar. Rekao sam, mislio sam da idem na Golubac, ljudi, međutim drugar mi je savjetovao da idem na Zaječar, Negotin i da uđem odmah u Rumuniju i da ne idem putem, da ne kačim Bugarsku i da ne bi plaćao vinjetu, putarinu. U saobraćaju je katastrofa, ljudi, ja jako vodim računa, prosto ne možete, mnoge stvari nisu do nas, koliko god da pazimo, mnoge stvari nisu do nas, tačno je da treba voditi računa i na sebe prvenstveno i na druge u saobraćaju. Ja to tako gledam, maksimalno sam dok pričam, nisam u maksimalnom fokusu na saobraćaj, ali gledam, trudim se da zadržim maksimalni fokus na saobraćaj. Da ovo što vam pričam je sporno, tako da oprostite na gramatičkim greškama, dešava mi se da dosta grešim, da ne kažem ispravno neke stvari, reči, ali imajte razumevanja, ja razmišljam o puno stvari na putovanju, nisam relaksiran 100%, osim kada ne svratim i ne stacioniram se u nekom mestu, tada sam u maksimalnom fokusu, tada možemo da se šalimo, možemo da se igramo, možemo da se sprdamo, ja sam uvek za to i hvala vam za komentare i pozitivne i negativne. Stvarno, ljudi, znači mi i kritika ovog što radim, da bi ja znao u kom smeru da idem, da iskorigujem neke stvari i tako dalje. Tako da stvarno hvala vam puno na svakakvim komentarima bilo kog konteksta, vrste. Rekao sam jednom prilikom dok sam bio dole u Grčkoj, čak i loši komentari koji sadrže doze uvrede mene ne remete puno, nekada jesu, ali sada stvarno me ne remete puno, jer verovatno ti ljudi kojih ima jako malo, 0,1%, ali ih ima, posebno na Instagramu, na društvenim mrežama, na Instagramu, stavit ću vam link Instagrama, tamo sam morao na nekim reelsima da isključim komentare, jer stvarno su prelazili granicu, prelazili su granicu vređanja u ono najgore, prelazili su stvarno granicu najgore, tako da iz poštovanja prema drugima koji ostavljaju fine komentare, kritike i tako dalje i trude se da budu opširni, da kada ja pročitam neki komentar sa nekom uvredom koja sadrži svakakve pogrdne reči, to me stvarno malo remeti, izbacuje me iz zone komfora, ljudi, stvarno ne mogu da se pomirim sa takvim komentarima i onda sam morao nekim videima da isključim komentare. Za YouTube ja to neću raditi, prosto je sve javno, transparentno, kakvi god komentari budu bili, to je borba sa sobom, sa samim sobom koju ja imam, kojom se nosim, kojom sam svestan i doza odgovornosti koja i obaveza i kritika koju moram da prihvatim. Tako da stvarno vam hvala za svakakve vrste komentara, posebno se zahvaljujem svima vama koji upućujete lepe reči, podrške i tako dalje. Tako da veliki pozdrav još jednom, stižemo u Batočinu, posle idemo na Zaječar, Bor ka Negotinu. Najverovatnije noćim u Zaječaru, izveštavat ćemo iz Zaječara, možda ću malo i da prošetam gradom, vidjet ću, ne znam. Tako da čujemo se kasnije, ajde, pozdrav, čao! Evo naplata putarine, isključili smo se u Paraćinu za pravac Bor i Zaječar, pa se javljamo kasnije malo kad budemo blizu Zaječara. Odavde iz Paraćina do Zaječara 87 km. Sat vremena lagane vožnje. 770 dinara.
stigli smo u Zaječar, idem posle da kupim okvire za tablice i stigli smo na mesto gde je Capital Park, za koji me vežu lepe uspomene, jer sam ovdje 2019. godine bio angažovan od strane Capital Parka da pripremam i poslužujem kafu, šejkove iz ove moje ponude asortiman. Tu sam bio, ovdje tog objekta nije bilo. Tu sam ja bio sa kombijem i bukvalno sam kampovao ovdje ljudi 7 dana, oni su tražili od mene da budem mjesec dana, međutim ja sam tad putovao po Srbiji, radio razne manifestacije, festivale. Kiki, dođi! Lagano mi je sa Kiki, super mi je, ona obavi tamo šta ima, dođi u kombi, lagano je. Tako da sam ovdje od strane Capital Parka bio angažovan nedelju dana, bukvalno sam kampovao tu ovdje gdje je sada Lidl, tu je bilo gradilište, tad se Lidl gradio. Tu. I tu sam se tuširao ljudi na gradilištu sa balonom vode. Spavao sam isto u kombiju, radio tu, upoznao meni dragi ljude ovdje Zaječarce, znaju Zaječarci za to. Kad se gradio Capital Park, verujem, mislim većinom zna. Tako da sva smo na istom mjestu, nećemo, ja mislim, ovdje da noćimo. Ovdje ću da ispazarim nešto malo u marketu šta treba, šta mi, ništa nisam ponao od kuće ljudi. I da vam kažem, odličan je put, magistralni. Znači krenuli smo Kragujevac, Paraćin autoput, isključili smo se, putarina je bila 250 dinara, odnosno 2,1 euro, nekih 60 km, imali smo još nekih 87 km do Zaječara, magistralni put, čist, otvoren, sve pohvale za ljude koji održavaju te puteve, za ljude koji održavaju puteve, ne one ljude gore što upravljaju, nego za ljude koji održavaju puteve, tako da put je perfektan, brzo smo stigli, umoran sam, gladan sam, sad ću da idem da kupim nešto, spremim tu neku klopicu. Šta htedoh još da vam kažem, da, ovaj video je snimljen 1. septembra, sutra je 2. septembar, mislim da će ići sutra dan, znači 2. septembra. Ušli smo u realno vreme, ali samo sa ovim videom ljudi, ostaje nam još 3-4 videa sa avanture iz Bosne i Crne Gore, to imate dole, stavit ću vam link u opisu videa gdje možete da pogledate te videe. Bili smo nakon boravka u Nikšiću i Nikšićkog jezera Krupac, bili smo, kasnije smo krenuli sutra dan za Durmitor, Žabljak, Crno jezero i time se završava avantura iz Crne Gore i Bosne i Hercegovine i kreće avantura, odnosno putovanje koje je bilo pre mjesec dana. Znači, krajem juna, odnosno početak jula, izvinite ljudi, krajem jula, početak avgusta, Makedonija i Grčka. Bio sam 15 dana sa Kidijem. Kiki je tad bila sa štencima, Kidi je putovao sa mnom. Gledat ćete te avanture iz Makedonije i Grčke koje su meni mnogo drage. Mnogo nam je bilo lepo, mnogo zanimljivih stvari, zanimljivih događaja. Ostanite uz kanal. Prijavite se na kanal, subscribe-ujete se ako niste prijavljeni, znači algoritmu, znači meni, znači za YouTube, znači za sve vas koji volite da gledate ovaj sadržaj. Prijavite se na kanal, potpuno je besplatno, a i nekada kada ne bude besplatno, kod mene će biti besplatno. Jer nije u pitanju novac, u pitanju je entuzijazam. Zapamtite to, želim vam da ostanete samouvereni, da budete zdravi pre svega, pa se vidimo u narednom vlogu tokom ove nedelje, jer život je jedna velika avantura. Pozdrav i vidimo se, ćao!